Poslednjih nedelja uvećan je vodostaj na reci Kolubari, što je situacija na većini vodotokova u Srbiji na početku februara meseca. Nivo vode u velikoj meri uvećan je i u Starači, koja se nalazi u neposrednoj blizini Kolubare uz saobraćajnicu Obrenovac-Beograd. Rada Gvozdenović iz Mislođina u blizini ove močvare živi sa strahom već 37 godina. Uvek strahujemo da može da se izlije, naročito sad posle ovih poplava. Međutim, kad pada nivo te Starače, to nenormalno smrdi na, ne znam nija na što, ali mnogo smrdi i jedno 5-6 dana mi ne možemo tu jednostavno da izađemo napolje. Prema rečima meštana, uz Staraču su svojevremeno izgrađena 2 kanala. Oni služe za skupljanje površinskih voda sa brda i drugi bočni kanal koji je sa desne strane, kad se ide od Beograda Obrenovačkog puta, on služi za, ja mislim, otpadne vode i vode neke koje su bile iz bazne hemije i šta ja znam. Močvarno tlo u Mislođinu prostire se na površini oko 5 km. U njenoj neposrednoj blizini nalazi se veliki broj kuća, ali i crpna stanica Beograd voda koja nije u funkciji. Ta crpna stanica je ranije bila da izbacuje vodu iz Starače i iz ovih kanala da se prebacuje to u Kolubaru. Međutim, sad je bilo, ta stanica ne radi već dugo, pumpe su pokvarene i sad kad je trebalo da se prebaci, kad je ovde bio nivo mnogo visok, kad je trebalo da se prebacuje u Kolubaru, nadležno Srbija vode, Beograd vode, nemaju pumpe, počeli su sa nekim malim pumpama koje nisu bile u stanju da to iscrpe i tako da je to trajalo i trajalo dok nisu neku pumpu od Srbija voda pozajmili. Iako žive u ovom delu grada više decenija, meštani nisu spokojni, posebno kada u vremenskoj prognozi čuju reč kiša.